I kako započeti najbolje svoj prvi vlog, ako ne ulaskom kroz ova najčuvenija moja čuvena vrata. Danas je 5. avgust i zvanično danas počinjemo sa vlogovanjem. Želeli ste da vas izveštavam? Tako da, uglavnom u ovim vlogovima ćete imati prilike da vidite svašta nešto. I ja ću se potruditi da budem što spontaniji, što prirodniji i da vas obaveštavam o svemu. Ne, jako mi je čudno ovo, jako mi je čudno ovo. I eto, prva interesantna stvar na koju vas vodim, neka bude to snimanje koje danas imamo i ostanite i pratite dalje dešavanja na mom YouTube kanalu. Ja ovo tako ne znam da radim, ja vama ne mogu da opišem, kunem vam se. Ovo je, znači, kao da me neko šiba bičevima ovako, gledajte, snimaj, snimaj! Lakše bih istovario 3 kubika drva nego da snimim video za YouTube, ali ajde, živ se čovjek, ne sve navikne, što bi rekla jedna naša poznata pesnikinja, tako da, valjda ću i ja, ako Bog da, ako Bog da... Vi ne znate koliko se meni plače, ja ovo ne znam da radim, ja ovo ne znam da radim, ja ne znam da se snimam ovako. Jako me srbi glava, možda imam i vaške. Au, kad krenem za grad, pa me spiči neki hit, pa kaže. Kaže da te volim ti, ni da pomeneš, ja bih da te ljubim, ti glavu okreneš, čemu to, mnogo boliš da smo zajedno. Inače, nikad mi neće biti jasni ljudi koji se nerviraju oko kola, da ih nešto razlupaju, polupaju, pokvare ili šta god. Druže, ja sam onaj tip osobe koji nema vremena za kola, znači moje vreme košta, ja ih kupio, ja ih polupao. Ako čujem da mi se neki kvar upali, samo odvrnem muziku do kraja i rešim problem, razumeš? Zašto vam to kažem? Zato što sam shvatio da nemam vremena ni snage više i ne želim da robujem stvarima. Ne mogu da robujem više telefonu, kolima, patikama. Ako se patike pocepaju treći dan, šta da im radim? Ako izgulim auto, pukne guma, popravit ćemo, kupit ćemo. Ne mogu više, postoje neke bitnije stvari u životu kojima želim da se radujem i kojima se radujem i koje me interesuju, koje me zanimaju. To su jako male stvari, to su jako bitne i neopipljive stvari. Eto, malo duhovnih vrednosti ovog dana u ovom vlogu, a mi nastavljamo dalje, idemo da se slikamo za jednu jako lepu kampanju, to sam vam rekao, radimo nešto za Đak Sport, upoznat ćete mog videografa, sjajnog momka, izuzetno talentovanog, ja ga zovem Sava, inače se dečko zove Aleksandar, ali ja sam poznat po tome da ljudima dajem skroz druga imena, super drugarica mi se zove Ivana, ja je zovem Irena, drugar mi se zove Goran, ja ga zovem Gordan, i tako dalje, tako bliže, evo, pojavio mi se neki kvar na kolima, i šta sad, ja treba da legnem na pod i da počnem da plačem? Ne, ja ću da pojačam muziku, dok se ne ugasim negdje. A, ako se pitate zašto ja ljudima dajem druga imena, odnosno ne zovem ih njihovim pravim imenima, pa jednostavno iz razloga što je meni tako lakše da ja zapamtim kako se neko zove, jer sam večito pri upoznavanju pamtio samo svoje ime, sam počeo da primenjujem tu metodu kada mi se neka devojka predstavi kao Jovana i ja je zapamtim kao Kaća, jednostavno tvoje ime prati fizionomiju tvog lica, ti si meni Kaća i to je tako, više me niko ne zove Nikola, svi me zovu Pajo, Milice, Džokeru, izvini, ako može, kod mene to, mogu i ja kod drugih ljudi tako. A stvarno je jako dobra metoda, stvarno vam kažem. Isprobajte, nije loše. Malo se bune, ali ako pritisnete, onda se naviknu brzo. Našao sam se sa mojim dobrim drugarom i saradnikom Savom, već sam rekao da se zove Aleksandar, ja ga zovem Sava. Sveti Sava. Sveti Sava. Idemo malo da se provozamo do Avale i da usnimimo neke lepe kadrove. Jako je vruće. Ti se treba da kažeš mnogo je vruće. Mi nosi ćemo to nam na klima pričati. A? Ne, dobro ladi klima. Ajde, jedan se posle.
Znate ono danas kad sam rekao da ne robujem stvarima? Zaboravite na to. Ta teorija pada u vodu. Treći par naočara ovog leta gubim! Šta mi se dešava? Zašto mi ne radi mozak? To mi nije jasno. Znači, osnovnu funkciju ja ne vršim, a to je da mislim. Jaoj, jako mi je vruće. Ne znam iz kog ugla da se slikam, da se snimam. Kao, nemam ni jedan ni drugi lep profil, pa mi je sve jedno, ali nešto pokušavam. Ovo je ugao mi je okej, to sam skontao. Ovdje kao malo sam lepši. Ali ne znam zašto ne gledam u kameru, nego gledam sve vreme u ekran. Jao, nikad vloger od mene, jao! Svini ribo, samo da se javim da sam ušao u ovo delo. Ovo su mi sestre. Izvini, nisam te pratila. Kako se zoveš, recimo? Koga pita? A zašto to sad? Pa jesmo lepa. Sram te bilo! A zašto ne mrzim toliko? Ovo ću da ubacim sve u vloga. Ja da, ja! Aha! Aha! Ovo mi je mlađa sestra 1, ovo mi je mlađa sestra 2. Ja sam jedan, majče. Evo je. Ja sam se prvo rodila. A sad mi se čepiš. Jelena. Dao sam im 50 evra da priča lepo o meni. Ovo je Jovana, ovo je Jelena. Tako je. Jako su lepi i slatki. Ovo je porodično, ljudi, što da vam kažu. Tako, ti si izrod. Eto, rani pseca da to ujede. Ja sam izrod. Ova pesma vozi, koliko je dobra. Na gitarata, vasku žabata. E, a danas ćemo da radimo jednu jako čudnu i lepu stvar. Ja sad to tražim, ali ne znam gde. A i kako da nađem kada pogledate ovu deponiju od moje sobe. Deponija. Znači, na deponiji ja mislim da je uređenije nego u mojoj sobi. I ne pitajte me kako, ali ja se najbolje snalazim u ovom haosu. Našao sam. Šta to znači? To znači danas ćemo da radimo nešto što ja jako ne volim da radim, pošto ne posećujem kozmetičke salone. Ja sam rešio da očistim mitisere sam. Ja sad kao beauty influencer ću da odradim jedan mali tutorial kako da skinete mitisere sa vaše glavuđe. Pa da vidimo. E sad, šta se dešava? To što ja u najavi vidim problem, jer ja ne znam koliko ovoga ide. O, kakav je ovo katran, šta je ovo? Ne daj me, majko, ne daj me... Aaaa! Ne znam kako da stavim ovo sad. Ba, sam se nacapao, sine! E? A? Izgledam kao da sam izašao iz nekog blatišta i iz nekog izuzetno niskobudžetnog horror filma. Jer ne, pogledaj mi prste. Ja ne verujem šta ja radim. Ništa ne znam, ja samo da znam da... Treba da skinem i ti serčine. E sad, mene interesuje, ovo treba nešto da se zapeče. Ja sam koristio ovo jednom ili dva puta u životu i oba puta su bila bezuspešna. Sad ćemo da probamo i treći put. Ako i treći put ne bude telo, pošto mi je prošli put otkinulo pola lica. Znači, otkinulo mi je kapke, trepavice, obrve, sve živo. A sada, trenutak istine. Kako da sad ovo? Nice. My name is Venom.
Mi trenutno izgleda kao da su me radili Srbija putevi. Malo ima asfalta, malo nema. Pogledaj ovo. Što se tiče rezultata, što bi rekla Viki Miljković, razlike nema. Možda za dva mitisera manje, ali to je to. Tako da, nikada više. I kada mi ljudi pitaju često, šta radiš u kolima stalno toliko, zašto si toliko u kolima, zašto sam toliko u kolima, pa vi mislite da ja volim što sam ovoliko u kolima. Zapravo volim da vozim, ali mi je život u koferima, bukvalno sa snimanja na snimanje, da li su emisije, da li su saradnje, da li su sastanci, s jednog kraja grada na drugi i tako svaki božji dan. Meni to prija, zapravo volim kada sam u tom nekom pozitivnom haosu, meni to prija i nekako funkcionišem tako, ne znam kako, zato što sam lud valjda, ali zaista kada sam u nekoj mirnoj fazi, to, ta mirnoća me drži bukvalno jedan dan i to je to, znači gotovo, već moram da funkcionišem, već moram da skačem, da letim, da radim, da snimam, da ovo, da ono, tako da, eto, sve u svemu, stalno sam u kolima, volim da vozim i volim zapravo ovaj posao koji radim i ispunjava me mnogo, tako da mi ništa ne stavlja. Ćao, ljudi! Danas, dosadna sreda, što bi rekli ljudi, ali za mene ni najmanje dosadno, zato što sam sinoć do kasno radio na razvoju projekta Noker i jedva čekam da ga prezentujem. Ok, ovo je zvučalo pogrešno, jedva čekam da ga prezentujem. Jedva čekam stvarno da vam pokažem o čemu je reč. Znači, sedeo sam do nekih možda 2-3-4 ujutru i radio, pisao, mozgao šta ću dalje i kako ću, a danas sam ustao onako oran i spreman da odradim jako bitnu i veliku stvar za mene, a to je pranje mojih kola. Lično sam ih ja oprao posle 100.856.000 godina i sada, bar u narednih pola sata, neće smeti ni da se puši, ni da se jede, ni da se pije ovim kolima, a nakon tih pola sata opet i ovo nanovo može i pečenje, i roštilj, i masno, i slatko, i kiselo, i ljuto, i cigare, sve može da se po ovim kolima nađe. Bože me sačuvaj, skoro me zaustavila policija, pretresali su me, zato što sam im delovao sumnjivo. Da li ja nekome delujem sumnjivo? Zaustavili su me da me nešto ispretresaju i našli su sladoled, kuticu od sladoleda iz fazon 2013. godine. Znači, blam. Kaže on, druže, ja kažem, druže, ne pite me ništa, takav mi je auto stalno. Ja, što mi je lepo ovaj, zunze lepo, jako lepo zunze. Jao, mene sitan šećer, samo hoću da vam se javim da sam se uspavao za svadbu. Znači, u 5 popodne samo ja mogu da se uspavam za svadbu. Ćao, ljudi, subota, jako depresivno vreme, kiša pljušti, blato na sve strane, ali to me nije sprečilo da danas budem letnji Deda Mraz i odrešim kesu, prvenstveno za sebe. Išao sam da kupim sebi jedan laptop koji mi je neophodan za posao, zapravo ne znam ni kako sam do sada funkcionisao samo preko telefona. Išao sam da kupim i miš za taj laptop, išao sam da kupim Ćaletu telefon, Kevi neke maske za telefon, bratanici neke silne igračke, ljuljašku i neke stvarčice, tako da do kraja meseca šta, ručkamo paštetu i leba. Bit će svega, bit će para, samo da smo mi živi i zdravi. Sada idem da pljusnem još neke parice za centriranje guma i trapa i kad čujem da mi nešto tandrče, samo se molim Bogu da ne ostanem na putu ili da ne ostanem bez točka. I to vam je to, idem poslije da montiram klipove za YouTube, da montiram klipove za Instagram i čujemo se posle onda.